Dalila je svojim postupcima pokazala da je. Maja ne prestaje sa uvredama na račun Dragojevićeve. Maja Marinković se oglasila, pošto se car obratio Marinkovićevo i molio je za pomirenje. Dalila mi je razbila parfem koji mi je Maja poklonila, zato sam joj uništio svu šminku. Voleo bih da mi Maja oprosti prevaru, da uđe u zadrugu i da opet budemo zajedno, kukao je car. Marinkovićeva tvrdi da je odavno predvidela ovakav razvoj događaja, Dalila je svojim postupcima pokazala da je. Car je konačno rekao šta misli o njoj, nije bio zaljubljen u nju, samo mu je bila izazov. Sad ju je očigledno izgustirao, meni nikad nije uputio takve uvrede. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.